Ja kao Pančevka potpuno sam bila oduševljena kada su me Smederevci pozvali da dam podršku ekološkim semaforima. Ako nam išta treba, to je upravo to. Stani, razmisli, pogledaj, buni se i traži ono što ti pripada, a to je barem zdrav vazduh. Pročišćen, da možemo slobodno da hodamo i da možemo slobodno da dišemo. Smederevci, bravo! Apsolutna podrška za ekološke semafore.